Nastavljamo sa serijalom Priče sa Bilborda. Danas je sa nama Una Antić, đak generacije gimnazije Pirot. Ćao, Una. Ćao. Za početak, kakav je osjećaj biti đak generacije i biti na Bilbordu u centru? Pa, jako sam ponosna i ovo je svakako lep način da se skrene pažnja na trud i rad najboljih učenika grada. Tako da, da, ponosna sam jako. Kakva je reakcija društva, porodice? Svi su jako srećni i oni su bili velika podrška i deo tog uspeha. Titula đaka generacije iziskuje mnogo rada, truda, ali i odricanja. Kako si uspevala da uskladiš slobodno vreme sa obavezama? U nekim trenucima jeste bilo teško, zapravo najbitnije je planirati unapred i dobra organizacija vremena, tako da uvek sam se trudila da budem što posvećenija i da se što više trudim. Kako si prolazila na takmičenjima? Verujem da su ona imala visok uticaj u tome da postaneš učenica generacije. Takmičila sam se na matematici, kao i srpski jezik i književnost. Tu sam osvojila drugu nagradu na republičkom takmičenju, tako da to bih posebno izdvojila. Kada bi birala, koje bi nauke pre izabrala, prirodne ili društvene, šta ti bolje ide? Pa, iskreno, uvijek se tu dvomim, ali ipak prirodne bih možda izabrala. Koja bi bila tvoja sledeća stanica posle gimnazije? Upisala sam matematički fakultet u Beogradu, konkretno smer vezan za statistiku i finansijsku matematiku. Kako je bilo na prijemnom? Odlično. Zadovoljna si rezultatima? Da. Kakva je bila konkurencija? Nije bilo teško ili... Pa, zapravo nije bila najveća konkurencija, ali prijemni mislim da je bio težak. Šta bi pamtila onako konkretno ako imaš neki događaj koji si zapamtila iz srednje škole? Pa možda bih generalno pamtila druženje, onda zatim takmičenja, zatim dobre profesore koji su bili tu da izađu u susret i otprilike to. Za kraj, šta te je ispunjavalo? Šta voliš da radiš u slobodno vreme? Da li imaš neki hobi? Volim da čitam, da gledam filmove, serije, da se družim, tako. Želim ti svu sreću na Matematičkom fakultetu. Hvala.